Izgradnja kanalizacione i vodovodne mreže u delovima Pasipoljane, gde još nije završena, kao i asfaltiranje ulica, krenuće već u prvim danima proleća. Obećao je gradonačelnik Niša Darko Bulatović uslov za sve radove i obezbeđena sva potrebna planska dokumentacija, rešeni imovinski odnosi i građevinska dozvola. Bulatović je razgovarao sa meštanima o gorućim problemima ovog naselja, a na licu mesta bili su i predstavnici opštine Palilula, javno-komunalnog preduzeća Naisus, parking servisa, sekretarijata za planiranje, sekretarijata za imovinu i direkcije za izgradnju grada. Cilj je da se odrede prioriteti jer je problema mnogo. Oni sežu od nedostatka kanalizacione mreže, vodovodne mreže, rekonstrukcije ulica, izgradnje ulica, izgradnje nove trafostanice, negde oko 140 ljudi ima jako slab napon, bolje rečeno nepodnošljivo slab napon, pa do ulične rasvete. Dogovoreno je da u planove za uređenje naselja, između ostalog, uđe i ograđivanje igrališta u dvorištu stare škole, što meštani traže već godinama. To nam je zadatak i zbog budžeta koji radimo. Mi se nalazimo u fazi pripreme i izrade budžeta za sledeću godinu. I kroz ovaj razgovor sa ljudima možete da saznate mnogo toga što je značajno, mnogo toga što je prioritetno i u tom smislu i da opredeljujemo pozicije po programima u samom budžetu. Ova poseta usledila je nakon prošlonedeljnog razgovora sa meštanima gradskog naselja o rešavanju gorućih komunalnih problema. Narednih nedelja organizovaće se još jedan susret sa meštanima na kome će i konačno biti definisani prioriteti i projekti koji će biti realizovani 2019.